u toku je naš novi biznis, vodovod, kanalizacija. Evo, radno vreme od 6 do 7. Ovo je glavni vodovodni majstor. Radi na vodu, vodovod. I kako to izgleda tamo. Ste vidjeli kako izgleda voda? Jebi ga, zaposliš se kod nekog privatnika, radiš, jeste da je mala plata, 1000 dinara, ali ukradeš zanat i onda poslije kupiš alat i poslije sam radiš. Ja, sad kad im šikne voda, da, kad poiskaču ventil. Sad niko ne troši vodu, jebe. Ja. Kosovo je Srbija, brate. Gato, a ti treba ruk? Joka. Evo, za 5 minuta gotov posao. 300 evra, burazeru, malo li je na ovu krizu? Da pozdravimo sindikat iz Gospodinaca, evo, da ne bude da lažemo, radimo posao.